Kako se pitala gde ćeš da dočeka? Kako se smeješ kad svoje vedre teme, pa prosto nije, mi... Pa nije, nego vidiš za svega 6 dana je doček nove 2024. Možda da veruješ? Da, pa mogu, da. Ja da. Ne, brat. Ja ne, brate. Znači, nešto leti mi vreme, tako, to pa nije, da. Da, to voljno kad čovjek što je stariji, onda to vreme nekako brže ide. Ja nisam još došao u tu molim situaciju. Te, znači, za svega 6 dana je doček nove 2024. godine. A mnogi se sve češće odlučuju da krenu da slave od jutra. Dnevne žurke poslednjih godina, pune lokale u gradovima širom Srbije. Naša Bojana je sada baš u jednom takvom prostoru. Ne čudi nas da je Bojana tamo, da, je li tako? Čudo Bojana, nije Ivana. Bojana, otkud to da je taj trend postao tako popularan? Mislim, si ti idealan sagovornik za ovo. I ja mislim da sam idealan sagovornik, Danijela, ali što da vam kažem, mislim da ne postoji neki konkretan odgovor na to pitanje. Mislim, i sami znate kakvi smo mi, kakav je naš narod, da volimo žurke, volimo kafanu, volimo pesmu i nije nam problem da se veselimo od jutra do sutra. Ali hajde da ipak porazgovaram s nekim koji struče za ovu temu, a to je Vojin. Cucić, Vojine, dobro jutro. I eto, vas da pitam odmah nešto više o tom fenomenu dnevnih žurki. Otkud to da je to sad tako popularno? Pa pazite, u Luksemburgu i Danskoj su lepše plate, ali ovde slađi život. Tako da, prosječnom Srbinu nije dosta obična Nova godina, srpska Nova godina, nego smo morali da dodamo i, što bi stranci rekli, matine ili dnevnu žurku. I kakav je trend iz godine u godinu? Da li primećujete da su te žurke sve popularnije? Pa pazite, mi smo to krenuli nakon Novog Sada, pošto u Novom Sadu smo videli da to na 20 mesta uspeva. Kad smo mi to počeli pre jedno 5-6 godina, ovde je to radilo 3 lokala. Sada u Beogradu to radi 70 lokala, tako da očigledno to radi i čim smo mi popunjeni 10 dana pred, nema greške. To sve govori. Kažete, Vojne, kada počinju te žurke i do kad traju? Pa, nama je u pivnici Oblak gostuje Ana Kokić, ta žurka počinje u 1 i mi negde oko 6 već završavamo da bismo stigli da sredimo lokal da bismo mogli uveče da radimo. U Kočaginu počinje u 2 i ovde Goran Bandera svira. I dakle, to bude samo živa svirka ili bude i DJ? Pre Ane Kokić ide DJ jedno sat i po vremena, pa onda ona gostuje, ovde je samo uživa svirka. I kaže mi, da li dolazi do smene gostiju? Da li ti gosti koji dođe preko dana samo naprave malu pauzu pa dođu i uveče ili... Ne, moramo da zamenimo goste. Zamislite kakvi bi oni bili kad bi od 1 do 4 ujutru bili, mogli bi Kosovo da odbrane posle toga, tako da bolje da se zamene gosti. Ljudi praktikuju matine pošto mogu da izađu preko dana, jeftinije im je, nema uslova, uveče mogu da sačekaju kod kuće sa prijateljima i familijom i onda su opet za reprizu orni i trezveni. Ali čekaj, mora da se rezerviše i dnevna žurka unapred? Pa, čim je popunjena pre 10 dana, mora da se rezerviše, imamo goste iz inostranstva, sve, tako da već je to na dobrom glasu. I pretpostavljam da govorimo o mlađoj populaciji kada reču o dnevnim žurkama. Nama je ulaz 21+, tako da negde gosti su između 21 i 35 godina. Što ne ograničava da neko i stariji dođe, ali kažem, to su u suštini gosti od 21 do 35. I kaže mi, kako se kreću cene? Pa nema uslova, sem 21+, ovde potpuno nema uslova, u Oblaku je besplatan ulaz, ali neki stolovi koji su napred moraju da potroše 10.000 dinara, što na više ljudi u ovo doba da su skočile cene i nije neka cifra. Vojne, hvala mnogo, ja vam želim eto unapred sreću novu godinu, da sve prođe kako treba. Ja moram da kažem da kada sam je dogovarala ovo uključenje, mene je Vojn prvo pitao koliko vas dolazi i šta želite za doručak. Tako da, ovde je jedna zaista prava domaćinska atmosfera, kao što možete videti, i opet će Bojana na kraju da završi tako što će da jede, ali ne mogu da kažem da se bunim. Tako da, eto, kafana Kočagi zaista pravi izbor za Novu godinu. Ja vam želim, Ljubo Danijela, prijetan dan, a sebi prijetan doručak. Čekaj, a mi? Baš ti hvala. Ona se stalno gosti, ona pije, ona jede, a mi samo radimo. Pa znate kako, znate gde sam, tako da pozvani ste. Ajde da završavam uskoro pa da se vidim. Meni se najviše svidelo ovo, moramo da zamenimo goste, zamisli na šta bi liči do nove godine. Da ostanu ceo dan i celu noć, ali ti i ja bi ostali. Sigurno, još koju godinu.